U našoj zemlji se danas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme sa najvišom dnevnom temperaturom od 18 do 22 stepena, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Prema izgledima vremena za 7 dana do 26. novembra, u petak će biti pretežno sunčano i malo svežije, a uveče i tokom noći ka suboti se očekuje pojačanje južnog i jugozapadnog vetra. U subotu ujutru će na severu, a do kraja dana i tokom noći ka nedelji i ostalim krajevima, doći do naoblačenja i zahlađenja sa kišom, a u planinama sa snegom uz kretanje vetra na severozapadni. U nedelju će biti oblačno i hladnije, mestimično sa kišom, a u brdovito planinskim predelima sa susnežicom i snegom. U ponedeljak sledi prestanak padavina i razvedravanje. Do kraja perioda, kako najavljuju meteorolozi, bit će suvo uz manji porast dnevnih temperatura, saopštio je Hidrometeorološki zavod. Očekivana biometeorološka situacija može usloviti tegobe kod kardiovaskularnih bolesnika. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu poremećaja sna i glavobolje. Pogoršanje biometeoroloških prilika u drugom delu dana uslovit će pojačanje tegoba kod većine hronično obolelih, a naročito kod osoba sa respiratornim i psihičkim oboljenjima. Savetuje se pojačana pažnja u saobraćaju.